8. mart je poseban dan za svaku ženu i one tada potajno očekuju neko romantično iznenađenje od svojih partnera. Budite originalni i iznenadite vašu lepšu polovinu nezaboravnim boravkom u spa centru hotela Metropol Palace u Beogradu. U narednom prilogu saznaćete šta se nalazi u njihovoj ponudi za ovaj poseban dan. Značaj Međunarodnog dana žena ogleda se u obeležavanju ekonomskih, političkih i društvenih dostignuća pripadnice ženskog pola. Obično se proslavlja darivanjem žena. Pokloni poput cveća, čokoladica i sličnog jesu prikladni, ali često skreću pažnju sa pravog značenja i vrednosti datuma. Uvek treba krenuti od sebe. Svakodnevno učinite bar mali korak ka većem zadovoljstvu. Mi vam u tome možemo pomoći. Idealan tretman za sve dame je ProRadiance tretman ruku i noktiju. Zanoktice i nokti se regenerišu i ojačavaju, dok Elemis hranljiva kupka od mleka kombinovana sa ProRadiance kremom za ruke i nokte protiv starenja intenzivno hidrira. Vaše ruke izgledaće neodoljivo, glatko i mladalački. I ovom prilikom pozivamo sve da dođu i iskuse sadržaje našeg spa centra. To može biti u vidu mesečne članarine, dnevnog boravka ili pak tretmana koji je prilagođen u potpunosti vašim potrebama i željama. Više informacija o svim paketima možete pronaći na našem web sajtu metropol.limegrove.rs. Svi vi koji biste želeli da obratujete vaše lepše polovine i učinite nešto lepo za njih i sve dame koje bi želele da uživaju u našem spa centru, na 8. mart će dobiti 20% popusta na sve tretmane i usluge u našem spa centru koje odaberu za sebe.